Welcome to stream, sir, good game, sir. Znači, samo misli kažeš kangalinju, dođi da te vežem, brate. Pa to bi gotovo bilo u deliću sekunde, brate. Strašno, brate. Čak i stani Karakan, neko je malo pre tražio Karakan, da ono, tari vozi dalje, ko bih tu koga vezao sunce ti, čak i stani, vidiš što radi čovek, je ti prijatelju što igraš to linije, ti. Prijatelju, dakle ti ta linija, je ti da to prebacivke. Čak i stani polako, uđeš i pitaš ga za Remi, je ti. Prijatelju, da ti Viki kaže nešto, ko bi tu koga vezao sunce ti bolje bi. Kangalinjo, 120 kg, pazi. Prijatelju, 100! Do kog znaš Karakan? Pa do 90-og. Prijatelju, pazi, Kangalinjo, 120 kg. 120 kg! Pa ti vidi, da li smeš da uđeš, prijatelju. Pa ti vidi, prijatelju, da li bi smeo da uđeš. A što će da uđeš, to nije problem, ne možda izaći. Prijatelju, najlakše ući kod Kangalinja. Ali, ne možda izađeš, prijatelju. Da ti deki kaže iskreno, ti možda uđeš kod Kangalinja, ne možda izađeš, brate, to me se radi. Znači, Karakan, varijanta Tartakovera, igrana mnogo puta, analizirana mnogo puta takođe, sve možete pogledati na mom YouTube kanalu DTCS sa idejom prebacivke to pa to, dobro? Ili tu i da ga isfintiramo, eto. A ne daš mi, prijatelju, da ti isfintiram? Ne daš mi, prijatelju, da ti isfintiram? Čekaj, prijatelju, visiš ko luster ovde, sistemi, burge, drži, prži. Prijatelju, tu kad stanem, sam, ajte. Ajde, ajde, bacite ga. Kangalinjo ti čupa ruku, nema remije. Pazi, Kangalinjo samo kaže, dođi da si igramo. Gore si prošao Kangalinjo kad uđiš uz Maja, da si zemlja čujete. Pazi, Kangalinjo kaže sledeću stvar, dođi da si igramo. Deki, materi je topa, prijatelju, sa idejom, to smo se složili, sa idejom i to smo se složili. Prijatelju, hoćeš ti to mnogo brzo da baciš u džubre, koliko se ja razumijem u neka drva, jeti. Prijatelju, hoćeš ti to mnogo brzo kad tu stanem da baciš u džubre, dobro? Dobro, prijatelju, tu mogu da pojedem, jeti. Prijatelju, mogu tu da pojedem, sad ti igraš, dobro? Vi si vezem Neković koluster, jeti. E, sad ti igraš. Sad ti igraš, prijatelju, sad ću tu da žrtvujem na dobar dan, baci. Na dobar dan, baci. Zovi Veljanova, jeti. Prijatelju, sa idejom. Prijatelju, sa idejom. LF5, GF5. Prijatelju, ja ne znam šta si ti video. Ali ja sam vidio jednu stvar, to je da se prebacim tu pa tu, ili prijatelju tu pa tu, čekaj stani, kako da ga prebacim u figuricu? Kako prijatelju da prebacim figuricu, eti? Pa ili izvedeš u šednju nekad to kuće, šta on čuva, eti? Pa čuva drva, eti, ili kasni, gde si zemlječe? Stavi topa na G2, eti, vrlo brzo ide top na G2, prijatelju, vrlo brzo, eti. Vrlo prijatelju, brzo ide top na G2, eti. Visi ovde, visi ovde, visi ovde, visi ovde, koluster visi. Prijatelju, pojedem ovde. Pojedem ovde pa da dogovorimo ti o nekim pozicijama. Možda da, možda ne. Čekaj, stani tu pa ovde. Drži vodu, dobro? Ti ti znaš šta on čuva, zašto on čuva deki lozi? Nekaj spakovo kupeći za more. Ne znam, prijatelju, šta pakuje, ko pakuje, ali vrlo brzo će da bude spakovano. F3 top i dobro, to i top tu i vidimo neke pozicije. Dođi kod dekija, vodim ljude na more. Ljudi, povoljno vodim ljude na more, tu pojedem, pa da zagovorimo, prijatelju. Prijatelju, tu ću da pojedem, da govorimo, vidite. Gricko, lopta možda prođe. A, zašto koji kavez? Izao da tebi kavez? Prijatelju, lopta možda prođe, ali čovjek ne može. Good day, sir! Dolatim sili to pucaju. Ovo su još igre, zašto prijatelju da se ne igra, zašto prijatelju da se igra. Ko igra, prijatelju, šta igra, kako igra, čekaj se ne polako. Žrtva lovca, prvi deo, ma malo se igramo, top je tri, bez govorima. Gde si Dejane, ovo se još igra, prijatelju. Svaki dan po ceo dan, samo radi, to je ta, brati. Deki, vreme da padne frizorica. Ma neću se šišati, rekao sam. Pustit ću kosu, pustit ću bradu. Pusti, pusti modu, haljina ti treba, pusti, pusti modu. Znači, neću se šišati, rekao sam, jedno dve godine, da bude kosa do ovde, da bude kosica. A zašto kosica? A ko je kosica? Čekaj, da ti još svirnem jednog Mirka pa zagovorimo. Prijatelju, sad ću da biješ i Slavka. Prijatelju, tu i Slavka ovde. Ajde, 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 zvučeš. Čuti, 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 čuti. Kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike. Deki, želiš imaš frizuricu? A šta će meni frizurica? Vidi ovu frizuricu. Vidi ovu frizuricu, sunce ti poljubim. Opet lovac u igru. Si čuvena braći Mirko i Sveko Slavko, eti. Prijatelju, bolje se uvatio za trofejnu žicu nego za šahe. Iskreno, eti. Iskreno, ti kaže, deki, bolje da si se uvatio za trofejnu žicu nego za šahe, eti.
Kako se to promeni, nije nikak gospodin ušao u cool sistem, jet. Kakav sistem? Kakav sistem, prijatelju, jet. Kakav sistem, hoću da ga demontiram, jet. Ovo puca kao za novu godinu, brate. Zašto prijatelju da ne puca? A zašto prijatelju da ne puca? Čekaj, prijatelju, kako da ga isfinteram? Tu šah, možda tu šah. Uve, neću, šalio sam se, izveni, jet. Šalio sam se, izveni, šalio sam se. Hoću tu, prijatelj. Hoću tu. Hoću, majko, hoću u gradsku čistoću. Kakva čistoća? Kakva, prijatelju, čistoća? Hoću ovde, prijatelju, šalio sam se. Pa šalio sam se! Moraš me razumeti da se šalim prepodne. Moj taksi malo da bi... U, lepo je. Odgledam se. Je lepo, kažem, igri dok ne izgubiš. Pa ja, izgubit ću do ujutru onda. Dođajem, sir, bre. Dođi kod Ekija, bre. Uđi u Karakan, zemljače. Odvrnem ringlu, je. Izvini, prijatelju. Odvrnem ringlu, sine, i to... Ovako sam. Ovako, samo ovako, 76. Sad igra dosta ovih iz Afrike i Amerike koji su malo slabiji uz dužno poštovanje, vet. Izvini, prijatelje, da ti deki kaže nešto kao čovek čoveku. Svako prijatelj igra kako zna i ume. Ujutru su Amerikanci aktivni, to bi bilo zanimljivo, vet. Dobro, piši damo, da li ćeš trenovati za novu godinu ili ćeš ići negde sa svojima? U ludnicu, prijatelj. U ludnicu, prijatelj. U ludnicu, prijatelj. Ne znam, stvarno, stvarno ne znam, vidjet ću. Vidjet ćemo, prijatelji, vidjet ćemo. Luster, Luster, navali narode. Gde si, Luka Miletić? Dobro večer, kako si strajiš? Je li ovo repriza ili još traje stream? Prijatelju, što se kaže, traje će stream, što se kaže, u svaku ludnici, zemljač. B4 greške, dobro, TRV zelje. Koji ministar je profitirao na ovom putu, vidite? Stvarno ne znam, zemljač. Stvarno ne znam. Dobro, dobro, dobro. I kaže LF5, gruba greška, smo se složili. LF5, gruba greška, dobro, čekaj sam da vidim šta sam trebao. Top G3, jajte, samo baciš kantu, bolji sam ovde, preko jedan, pazi, znači sve figure rade, bajte to djubre, novogodiš si 30 asana, kad moram i kada se nam, dobroveče, kako si ste radiš, kako je zdravlje, uvek dobro, zemljače, kako si ti, uvek dobro, zemljače, uvek dobro, i sad lepotica grada, brat, BAM, sve izgori, brat, dobroveče, pesmo, zapevaj se sada, pesma koja ljude traži, ajmo sljedećeg kandidata na jednom brzinsku prepodnet, lepa, zemljače, lepa. Finta telom, vrti levo, vrti desno i na kraju nabaci na tikvu i to je to.